Kraljica narodne muzike Lepa Lukić na estradnoj sceni traje punih 6 decenija, a njena popularnost ne jenjava. Kako kaže, ona je žena iz naroda i njima duguje svu slavu. Pevačica je održala promociju albuma pod nazivom Vatra, a dobila je i dve važne nagrade. Ja sam birala pesme, sve su mi drage, zato što nije mi nametno niko, nego sam ja izabrala, a mogu da kažem za pesmu od Izola dva putića da treba da mi bude najdraža, zato što ona me vinula nebo pod oblake. Sa prvom pesmom sam uspela, retko ko to može. Lepu Lukić preplavila su emocije, a da li postoji nešto u karijeri što do sada nije ostvarila, a volela bi? Ona ništa, sve sam uradila, šta ću više da uradim, ništa sam uradila. Imaš vremena. Da, ja imam još vremena da uradim, ali ništa da menjam neću. A srećen sam zbog ove nagrade što sam dobila od Jugotona. Rekli ste zbog čega, jel? Da, šta je onako, zbog čega vam je najviše puno srce? Pa zato mi je puno srce što je se to setio Jugoton. Ovako nešto da mi priredi i to je jedna od najdražih trofeja moji, gde će da stoji na mesto tamo gde treba da stoji, među svim onim životnim, tim životnim nagradama. Znači, to će da stoji među tim nagradama. Svoj život ne može da zamisli bez muzike, a postoji li možda neki hobi koju estradnu umetnicu ispunjava? Hobi heklam. Heklam. Hobi mi je da heklam. Ja, tu si našo. Mene si našo. Tako da... Pa što da ne, vidiš da sam tamo ko boginje. Pa šta? Šta vam ja mogu što sam u mojih godinama još uvek lepa žena? Gledajte prema kamerama da vas vide gledalci. Pa šta ja mogu, ja trajem i nisam se zbabila, nisam se kim štapovim da bauljam dole po podu. Znači, imam je ogledalo. Ne bi me zvali da sam sa nekim štapovima. Za kraljicu narodne muzike slobodno možemo reći i da je kraljica humora.